Što se tiče vodovoda, još uvek se rade neki radovi i to pre svega u selima. Završavaju se radovi na uvođenju vodovoda u selu Nišor i to je jedno od retkih sela koje nije imalo uredno vodosnabdevanje preko sistema našeg vodovoda, to će biti rešeno. Zatim će do kraja godine da se radi u selu Petrovac i u selu Sopot. Sopot smo preuzeli pre izvesnog vremena i svako selo koje smo preuzeli uvek je u tim selima negde od kilometar do dva pa i više menjana vodovodna mreža, uvođeni su kalorimetri, sređivane su kaptaže, tako da mislim da je vodosnabdevanje u Pirotu dobro, ali uvijek ima nešto dodatno da se radi. Sledeće godine ćemo još menjati vodovodne mreže, naročito tamo u ulicama gde postoje kvarovi i koji će se kasnije asfaltirati.